komentarišu ljudi po društvenim mrežama da Miljana Kulić je opsjednuta Zolom i da je mnogo zaljubljena u njega. Marija Kulić oglasila se za svom profilu na Instagramu, pa je tako i otkrila neke stvari koje su apsolutno demantovale Miljanu, a kažu neki totalno i uništila rođenu čerku. Miljana Kulić pričala je o Zoli, pa tako i rekla: "Čuje se sa mojima stalno Zola, on me čeka sada, a ako me voli će, neka me i sačeka." Međutim, to Marija nije mogla da sažvače, pa tako se oglasila na profilu na društvenoj mreži Instagram, pa je rekla sljedeće: "Bože mili, šta priča Miljana, kakav Zola i ko podržava njega, nikada u životu." Naravno, stajalo je i u objavi Marije Kulić. Jednostavno, mi dobro znamo da unošenje raznoraznih informacija, da li tačnih, polutačnih ili netačnih, u reality program Zadruga 7 elita strogo je zabranjeno, pa tako i oduzimaju se honorari. Miljana Kulić je izdala neke stvari sinoć koje su šokirale milionski auditorijum i kažu neki ljudi: "Nemoj da sanjaš, djevojko, Zola te ne čeka, ne volite." Bilo je komentara koji su komentarisali: "Zola nju voli i bit će zajedno," do onih da apsolutno su neutralni po pitanju svega ovoga. Marija Kulić se oglasila na društvenoj mreži Instagram, pa je tako i rekla da apsolutno nema pojma šta priča Miljana i ko podržava Zolu. Šta će biti dalje u reality programu Zadruga 7 elita i da li će se Zola vratiti i šta će sve biti, vrijeme će pokazati.